Da li ti sanjaš nešto noću? Da. Sad ćemo mi da vidimo šta ti sanjaš noću. Može? Evo ga. A on radi to što radi da bi zaradio novac. Pa mogu da budem i izolator, i provodnik, i akumulator, i grejač. Dosta je on pržio kobasice. Rekao sad malo ja njega da spržim. Stavi tu. Malo. Jel imaš planova? Imam. Da se vrneš kod mene da čuvamo oči svinje? Ne. Nego? Da hoću da oborim treći rekord. Spremili mi transformator od 1000 volti.